Dobro veče. Dobrodošli u informativno veče sa Ivanom. Večerašnji gost Boris Tadić. Dobrodošli u specijalnu emisiju Informativno veče sa Ivanom. Ivana je bila jako da nije mogla dođe, pa sam ja uleteo da odradim ovo, to okej? Okej. Imamo sjajnog gosta večeras, u pitanju je predsjednički kandidat Demokratske stranke i vanredni profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, gospodin Boris Tadić. Stvarno radi, ti urediš rukom i onim... Pa da, to pa. Okej. Dobro večer, dobrodošao u moj skromni šov. Rekli su mi, ja ti kažem, gde si kralj? Dobro. Sa mnom se zavitlava. Lopatom na bager, okej, ali ima vremena. Lepo si mi iznadio, lepo si mi iznadio. Sa tim, znaš čemu se radiš, šta je to? I opet ću, i opet ću. I opet ću. Pa dobro, moram kaži da si kralj jedno 6 puta večeras. To je odlično. Hoćeš da pogledamo odmah to pa da pričamo? Ajde vidimo odmah gde si kralj. Kako je to pa? Kako je to sve išlo? Sa koncertom u areni namučila se i Marija Šerifović. Ona je pre koncerta imala problem sa opremom koja je kasnila iz Norveške. Pošto naš dobri predsednik, gospodin Boris Tadić, ne dozvoljava da se umetnici muče, spekuliše se da je to bio razlog njegove posete Norveškoj, gde se sastao čak i sa norveškim kraljem Haraldom V. Imamo snimak. Gde si, kralju? I ove nedelje primio pripadnike lesbo gej populacije. Gde si, kralju? Bog, kralju! Inače, Boris Tadić je sa Ivom Josipovićem posetio Hrvatsku zajednicu u Subotici. Tom prilikom izveli su splet okretnih narodnih igara. Iako od igranja folklora može da vam se zavrti u glavi, predsjednici su hrabro igrali. E, obriši noge, molim. Hoću, hoću. E, tako. Ivane! Jeste se, aju. To je ovaj, u ovoj drugoj emisiji, znaš. Jako je, jako je. Čekaj, mislim da je već s Ivanom Ivanovićem, to je neka druga priča, večeras pričamo o drugim stvarima. Pre svega, zaista sam srećan što si konačno u ovom studiju. Malo mi je žao što nisi došao dok si bio predsednik, jer bi mi to puno značilo, znaš, za CV, ali... Možda se desi. Ako postaneš, ja bih te zamolio da dođeš ovaj... Dogovorit ćemo. Da dođeš ovaj do mene. Ali odmah, kakav je sada u ovom trenutku, ti praktično sada nisi predsednik, tako? Tako je. Nego si samo kandidat. Dobar je osjećaj. Da ti bolje osjećaj tako ili kad si predsednik? Pa dobro, teško je reći kad je bolje, ali... Nije loš, dobro. Ali u kampanji si sada, užasno je naporno. Kako se boriš sa tim? Dobro si fizičkoj kondiciji, to smo bili na maratonu. 20 godina u kampanjama, već sam se navikao. Stara kajloša. Pa da. Ali je li to utiče na čoveka, koliko ti je oduzelo tvojeg nekog karaktera? Ne možemo da otkrijemo, mi se poznamo, evo sad smo ustanovili 16 godina. Skoro 2 decenije. Skoro, wow, da. Ostario se. Ja? Da. Stvarno misliš? Dosta si propao. Možda zbog krnog, jer nisam... Ja nisam.
rekao mi je, ako te tokom emisije pukne neko dugme svoje košulje, nastavi slobodno. Samo rolamo, samo rolamo dalje. Samo rolamo dalje. Ja samo ovako sad. Stvarno me zanima, pošto te ja znam kao vrlo veselog, vrlo aktivnog čoveka, i dalje si veseo, i dalje si aktivan i u potpuno drugim stvarima, jesi zadovoljan time iskreno onako? Pa ne, ništa se nije izmenilo u mom biću, ali obavljaš neke druge dužnosti, pošto ja tebe isto znam kao veselog i aktivnog čoveka, našo si pravi posao za sebe. Da, ja sam imao sreće, malo ozbiljniji nego tvoj, ali šta da radim? Ne, mislim da je mnogo ozbiljniji tvoj posao. Pa mnogo je ozbiljniji, ja kažem onako figurativno malo, šta to ti je tako. Nikad ne znaš šta ćeš u životu raditi, da si ti pre 16 godina meni rekao da ćeš raditi ovaj posao, ja bi se nasmeo. Pa možda bi mi dao neku dijagnozu, ono kao psiholog. Ne, ne bi se bavio dijagnozom, ali primereno ti je to, to tebi odgovara. Ti si šaljiv, duhovi čovjek. Čekaj, treba ja tebi da hvalim. Ovo je svrha tenis. Ovo si sad, da, sve si nešto, potpuno si mi zbunio sad. Možda bi se čuo nekim reklamama, ali to je okej. Slobodno. Evo, tebi u čaši i bend izvede nešto što inače ne izvede, to je domaći pop, može? Kako da ne? Znaš moj bend, bend Dane Štajdeh? Ne znam koji pop. Biće neki Bajaga, biće Sveti otac Bajaga, može? Da te pozove, da te probudi, da te probudi i poželi. Samo ti tvar, drno graška, tvojim snovima, tvojim snovima, da li moćna raš. Jer ti se ljubiš, na tako dobar način nemaš pojma, koliko mi znači nemaš pojma. Kako mi nedostaješ u mojoj glavi, da mi posjeća na tebe nema prava, da ti zagrešim u tebe nema prava, da ti zagrešim. Jesi zadovoljan sve? Savršen. Dobro. Jesi slažeš da malo pričamo sad o tebi kao ličnosti, o nekih stvarima iz tog života o kojima sme da se priča? Ako nije jer ja ne bih voleo da, pa mislim da nikome neće biti dosadno, nisi baš ti mnogo pričao o tome, čini mi se. Ajde. Pričali su drugi o tebi, ali ti nisi. Ja ne bih baš da ovo bude neki ono predizborni program klasičan, pošto ja nisam nešto vičan tim političkim pitanjima. Ne bi ja da uopšte bude, ali ajde. Da uopšte bude program? Predizbor. Predizbor se, dobro. Ti si po struci psiholog, tako. I ajde sad to dosta ljudi zna. Ono što mene zanima, da li si tu svoju struku koristio u poslu kojim se baviš i na koji način? Da li analiziraš ljude stalno? U političkom poslu. U svakom, u životu generalno. Priča se da voliš da analiziraš ljude. Ne, u životu ne, u životu ne, ali u politici psihologija je do te mere prisutna. Kasnije sam otkrio da je u ekonomiji i u pravu. Nekada sam mislio da je ta nauka koju sam se bavio najnepouzdanija zbog metodologije koja je onako plivajuća, ali nakon toga sam video da je ona dominantna u svim ekonomskim procesima. Znači, kad inflacija krene, najvažnija činjenica je psihologija. Ako počne stampedo na banke, ruše se države. A kako si ti izabrao psihologiju kao mlad čovjek? Ja sam psihologiju izabrao zbog toga što sam tragao za nekim opšteobrazovnim fakultetom, za nečim što bi mogao studirati, jer ne obavezuje me da to radim. I onda kada sam čuo da Dušan Makavejev jeste studirao psihologiju, jedan čuveni naš reditelj, onda sam rekao, pa ja mogu da studiram psihologiju, možda postanem i reditelj. I reditelj. Pa režiraš pa možda na neki način postoji i jesam reditelj, jesi, ali da. Malo života. Moglo bi se reći da si reditelj Srbije i to. Ako, ne samo Srbije, nego i regiona. I regiona? O, pa dobro, izvini. Ja ovaj slavo pratim to što se događa, znaš. To je dobro za tebe. Šta, ne znam da si reditelj regiona. A koji scenariste, kažem? Je li imaš scenariste? Scenariste? Ne, ja scenariste. Scenaristi su, život je scenariste. Je li uspeš ti s tim iziš na kraj? Pa nekako se nosi. Ko su ti prve reakcije? Kako reaguješ prvo? Da se menja? Ti si predsednik, da li reaguješ isto kao onaj Boris od pre 10 godina? Da, reagujem potpuno
spontano, ljudski. Nije te promenila? Ne, ja mislim da ne. Nisam se nimalo izmenio i to mi kažu moji drugari iz detinjstva koji su najbolje svjedočanstvo o tome da li se čovjek menja ili ne. A s druge strane, naučiš neku patinu na lice, malo senke na oči, u pogledu, ne ove, kako bi optužuju i Somborac i ostali. Ali u svakom slučaju, budeš nekad tužan, nekad veoma ljut. Ali ima li mjesta za iskrenost u tom poslu kojim se ti baviš? Pa ne može bez iskrenosti se radi ovaj posao. Ja duboko verujem da on ne može da se radi lagarenjem i prevarama. I kad se to dešava, onda narod plaća i to se vidi istog trenutka. Mi smo mala zemlja i kada bi čovjek koji upravlja, kako kažem, poslovima građana lagao, cena bi bila strašna. Ali kako vidiš... Imali smo jedno koje je to radio, pa smo plaćali strašnu cenu, da. Čuo sam nešto o njemu, ne bih da ga se sjećam, iskreno ti kažem. Tad smo se upoznali tih godina. Jesi rekao njima šta si radio sada? Pa nisam, mislim, to nije mnogo. Ovo je prvi čovjek koji me čuo u životu. Niko nije znao kako ga čuo. Šokiran sam. Šokiran sam. Ali je bilo... Ima jedna anegdota tu koja je vrlo zanimljiva. Ako se sjećaš, bio upad u Studio B, vi ste mladi, toga se ne sjećate. I tu se sad nešto demonstriralo na veliko. I ja sam išao pored Borisa i bila to jedna tvoja prijateljica, Jagoda. I kad je policija krenula da juri, on je rekao, pusti mene, drži Jagodu. I onda sam ja izvukao Jagodu odatle i možda to negdje dobro, dosta govori o tom karakteru. Jesi ostao danas tako? Pa kako da ne, treba čuvamo žene. Jagoda je inače profesor fakulteta. Da, Jagoda Jorga, da. Jagoda Jorga, poznati profesor fakulteta, inače jedna pametna i obrazovana žena, ali smo morali sačuvati nju, ona nije bilo u stanju da se brani. Bila je jedna slika izvanredna, 2004. godine bili su oni nemiri na Kosovu i ja sam hodao u koloni u povorci koja je išla od tadašnje vlade prema hramu Svetog Save. I oko mene su bila dva moja savjetnika tada, Vuk Jeremić i Jovan Ratković. Vuk Jeremić i Jovan Ratković su od tvoga gabarita i onda su u inostranstvu objavili fotografiju koja kaže... Jovan je malo niži od tebe. Kaže, Tadić sa svojim telohraniteljima. A oni su imali tamne naočare da ih niko ne prepozna, ali su bili jako korisni u tom trenutku jer su odigrali veliku ulogu u spašavanju našeg naroda na Kosovu u jednoj brzoj odbrambenoj diplomatiji, ali... Znamo se iz odbranbenih vremena. Dakle, Ivan Ivanović je prvi čovjek koji me čuvao u demonstracijama. Dakle, to je... Dobro, drugačije sam izgledao. Ali moram nešto, znaš ko ti ćerke naučio onu pesmu Zvezda ima šampiona, ima na zvezdama? Ko? Ti, da? Da. Eko, vrijeme je da imam ti priznam. Imam taj problem, ja navijam za Partizan, one za Zvezdu, to je. Probali su malo vremena stavno, sad radim ti zvijek. Moja mlađa čerka je konvertirala, znači ona je prešla za Partizan, prešla navija Partizan. Umeđu vremenu, ali starija je zvezdašica, to nema greške. Pa dobro, to je, mislim šta ti kažem. Koji trenutak, ili ste se zvali Bucko kad si bio mali? Jes, Buc. Buc, ili si volao mnogo Šenokli, a? Šenokli sam obožavao. A danas? Otkrila me majka. Ozbiljno? Da. Ne jedem više te stvari, nažalost. Ali jedem kolače, ali šnajnokle više ne jedem. Niko nema da mi ih napravi. Moja baka pravi super. Pa evo dolazi. Pa dobro, dogovorit ćemo se nešto, da kao obiđeš moju kuću i... Biće mi drago. A kaži mi, listina si volao se tučiš po Dorčelu kao klijent? Pa ne. Dok ti nije prebio neki veliki tip? Ne, ja nisam volao da se tučem, nego sam... Događalo se prosto. Pa desilo se da moram da preživim, ali jeste me jedan veliki prebije. I tad si ti prestao da... Pa nisam baš prestao, ali nisam ja. Ja sam bio pristojan dečak, ali prosto morao si da preživiš u nekim okolnostima i da izdržiš i tako nešto. Sećam se tog jednog, oborio sam ga ja, ali on se okrenuo. Meni je bilo dosta neprijatno postoje. Dobro, iži. A čekaj, ti istrenirao boks neki, da li? Ne, ja sam igrao, vaterpolo sam. 11 godina. Vaterpolo, da. Ili ste nisi igrao u Zvezdi? Igrao sam i u Zvezdi, da. Kako znaš? Igrao sam u Zvezdi i vaterpolo prvi godina, poslije sam prešao u Partizan. Nešto je bio na pozemici kao u Zvezdi ili si baš po Tima Nojlovića? Počeo sam u Zvezdi, nećeš verovati, počeo sam u Zvezdi. Zašto u Zvezdi? Zato što je moje društvo otišlo u Zvezdu. Išli smo tada tamo gdje odlazi društvo. Jednu godinu sam čak fudbal igrao u Zvezdi. Pa sam se opredelio za vaterpolo te godine. Paralelno sam trenirao. A kako ti to što je celo tvoje društvo navijelo Zvezdu nije prosto pokazalo pravi put? Pa zato što...
Tu sam naučio da dam otpor. Da dam otpor, da budem svoj, da izgradim lično. I kasnije si uspešno davao. Skoro su svi navijali za Zvezdu. Svi su pušili, svi su pili, ja nisam ni pušio, ni pio, ni navio za Zvezdu i tako. Dobro, dobro, okej. To je, nije me kopao. Dobro, dobro, možda ti se jedan okrebile korak, znaš, svako ima svoj nek. Je li istina da ti je mama poželjela da ne budeš predsednik, da bi imao normalan život? Da. I kako je ona reagovala kad si pobedio? Ona se sigurno i radovala, a malo je bilo i... Ona se i danas nada da ću se ja vratiti nekoj psihologiji, borbi protiv gladi i tako dalje. Ali ili imaš namjeru, nemaš? Pa ne znam, u životu ne znam što ćeš raditi. Nisam ni odlučivo da budem predsednik tako što sam planirao, nego tako što se to desilo. Razgovarao sam sa svojim prijateljima u jednom dosta teškom trenutku u zemlji i oni su rekli, sad čekaj, ne možemo da dozvolimo da Srbija sklizne u provaliju. Ajde, dobro, to je ta prva kampanja, ali tako? Pa tako, 2004. godine. Da, ona je dosta bila obojena tim da Srbi biraju prosto put ka Evropi ili ovamo, jer bilo je dosta drugačija atmosfera u strankama. Mnogi su pričali druge stvari, ali da li si ti imao osjećaj tada kada si pobedio da si spasao Srbiju? Ne, ja sam imao jedan neobičan osjećaj, kao da se dešava nekom drugom. Kada sam sutradan izlazio i polagao zakletvu i kada bi me prozivali na nekim skupovima međunarodnim i kažu, a sada nastupa predsednik Srbije Boris Tadić, ja sam se okrenuo o kome se radi. Još nisam znao da je to o meni u stvari, nisam dovoljno apsorbovao to. Ali kasnije se čovjek navikne. Jesi sad normalno kaže predsednik? Pa poslije tolikih godina da. Dobro. A kaže mi, kako bi, ne znam, Boris Tadić koji je bio profesor u prvoj gimnaziji reagovao na Boris Tadića predsednika? Šta bi on mislio o Borisu Tadiću predsedniku? Onakav kakav je bio. Znaš šta, ja se trudim svaki posao da obavim punom snagom. Bilo da sam profesor, bilo da sam prodavac novina i to sam bio. Znam da si bio kupac. Bilo da prodajem svoje slike i to sam radio. To je prvi novac koji sam zaradio u životu. Kakve slike? Ulje na platu. Ja rekao, prodavao si fotke svoje. Ne, fotke na platu. Toliki egzibicionista nisam svoje slike i tako dalje. Radio sam svom snagom i to je sasvim normalno, kao što ti radiš svoj posao, kao što... Ovaj orkestar peva svom snagom, kao što dobar obućar radi svoj posao. Samo nemoj Bane, to on radi s pola snage, da znaš što. On je... Je li to ovaj što upravlja svetlom? Ne, on upravlja aplauzima i pokupima. Daj jedan aplauz, ohrabrite. Daj jedan aplauz. Bane, izvini, molim. Ja ga zovem moja sekretarica iz Fukušime, onako od Milošta, dosta liči. Jedan trenutak koji je bio vrlo specifičan, to je prvo posta Angela Merkel. I tada smo u jednoj emisiji koja ide pre ove koju sad radimo već s Ivanom Ivanovićem. Mi smo tu napravili neku sinhronizaciju kao iz domaćih filmova. Ja te zanima da vidiš. Pretpostavljam da nisi vidio, pošto imaš puno posla. Hoće da pevam za njih, Lili Marlene. Ja neću da pevam. Ne budi lud. Nemci su to. Šta je, gospod, hoće početi? Ne. Pivaj. Ne znam to da pevam. Trebalo je da se potrudiš. Nisam želeo da se potrudim. Ja znam, ja ću vam to otpevati. Jesi li ko ti, žena pred kojom kleće svi, al rekoh nećeš uspeti. Sa mnom ćeš žaliti. Bilo napeto. Bilo napeto. Bilo je napeto i uvek je napeto. U ovom poslu je uvek napeto. Nema opuštanja. Ali što mene zanima, da dolazi ono kancelar Nemački, to je tradicionalno da ćutiš i da slušaš šta ti kaže. Pa nije. Nije. Pa uvek je bilo kod nas. Pa stvari se... Šlaba kad dođe to... Pa ne, stvari se menjaju, stvari se menjaju. Ovo je meni drugi kancelar. Prvo je bio Gerhard Schröder, sad je Angela Merkel. Tako da imam iskustvo sa nemačkim kancelarima. Je li to posle ima neke... Kako to posle ima posledice u odnosu sa ostalim političarima u Evropi? Koliko sam ja uspeo da provalim kao neko ko se ne bavi politikom, ti sad ovde nešto ti dogovaraš sa njima, kažeš nešto što se njoj ne dopada i odmah sutradan krene drvlje i kamenje. Ne, svi saznaju, jer svi prate sve. Da. Ali posebno svi prate šta kaže nemački kancelar, zato što je nemačka privreda dominantna i u tom smislu i politik. Ali bilo je to vrlo zanimljivo.
To je bio jedan ozbiljan sastanak u kome je ona postavila tri uslova. Ja sam rekao dva su sasvim prihvatljiva za nas, ali treći nije. Kako nije, nije. I to je bilo napeto. U svakom slučaju kasnije smo objasnili jedni drugima što mislimo i nakon tog sastanka mi smo ušli u jedan dobar proces saradnje. Ajde sada da ja ne elaboriram, može biti i dosadno, jer politika je nekada toliko komplikovana da je dosadno. Jeste li u Srbiji ume bude zanimljiva? Znaš, dosta ste onako... Da. Dosta ste zanimljivi svi. Ume da bude životno zanimljiva. Da, ali čekaj sad, ako se ja ne varam, tvoj diplomski je bio... Moj diplomski je jako zanimljiv. Ajde sad reci šta je bio moj diplomski. Seksualnost i politika. Ne, ne, ne. Tako su meni rekli. Moj diplomski jeste bio seksualnost iz politika, ali kroz delo Wilhelma Reicha. A sad je meni teško da ti objasnim ko je Wilhelm Reich, to je malo komplikovano. To je bio jedan zanimljiv analitičar, psihoanalitičar, koji je bio tumač ideja Sigmunda Freuda, ali se bavio i, kažem, obespravljenima. I smatrao je da ljudi u uslovima fabrika, teškog rada, pokazuju svoju pravu polnost, jer su oslobođeni, ili ih rad stvarno oslobađa, po njegovom mišljenju. Imao je neke neobične ideje, imao je neke orgonske kolektore koji su sakupljali energiju iz kosmosa. Kasnije su neki naučnici potvrdili određena Reichova predviđanja, ali je vrlo loše prošao Wilhelm Reich. Njegove knjige su spaljene, bile su zabranjene čak u Americi, koji je izbegao od nacizma. I na kraju je umro u zatvoru. Ali mi je bio jako zanimljiv kao teoretičar. Ono što je meni bilo zanimljivo, i Zoran Đinđić se bavio Wilhelmom Reichom i moj veliki prijatelj Žarko Puhovski, danas poznati hrvatski filozof. Možemo se vratiti na seksualnost i politiku. Pokušao sam da izbignem temu. Stvarno ne znam da li si ozbiljan ovo sa što si ispričao. Ne bih ispunjen glupo društvo. Ne znam što je tome. Jel voliš domaće filmove? Da. Koji ti je omiljen? Ko to tamo peva? Taj. A Balkanski špijun? Strašan film. Dobro. Strašan. Nešto smo te malo montirali. Ajde. Halo? Izvite, govorite glasno, ništa vas ne razumijem. Izvite, jeste vi malo čas zvali? E pa ovo će se trava da pogreši jednom, ali ne 100 puta. Slušajte, druže, možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. Jako, jako, jako. Da je ovo bilo? Kom priliku mi je ovo bilo? Neki call center? Ne, ovo je bio call center, da. Pre mnogo godina vidi se drugačiji izgleda. Da li uopšte imaš evidenciju šta si sve otvorio, čemu si sve prisustvovao za vreme svog predsjednikovanja? Ne, nemam evidenciju, ali drugi prave evidenciju. Pažljivo prate sve što radim i beleže. To sam mogao da primetim, ali da li postoji nešto na što si ti posebno ponosan? Da, ali to je i trenutak pre nego što sam obavljao ovu dužnost, to je kad sam bio ministar odbrane. To je bilo nasilje na Kosovu 2004. godine. Marti, pomenuo sam ova dva mlada čoveka malo pre i to je bio trenutak kad sam razgovarao sa glavno komandujućim NATO iz Napulja i bio to težak razgovor u Raški, u našoj kasarni. Užasno težak razgovor i nakon toga nisam znao šta ću raditi jer naši su narodnici su bežali, neki su bili ubijani, crkve su paljene. Tada delovalo je kao da će nastupiti masovno egzodus. I on mi nije rekao što će uraditi. On mi je samo rekao, mislim, na admirala Johnsona, ja da bih nešto uradio moram da odem. A ja sam onako bio već uzaptio i podigao ton. Otišao sam ja vojnim helikopterom, on svojim vojnim, i kad sam sleteo dobio sam informaciju da je u Čaglavici došlo do oružane intervencije tada KFOR-a i da je prestalo nasilje na Srbiju. Bio sam stvarno presrećan, ali sam bio u potpunoj neizvesnosti šta će se desiti. To je bio jedan dramatičan trenutak. Postoje li ti neki trenuci kada ti kao predsednik završiš nešto što je jako važno za narod ili za državu, a da se to nikada ne sazna, da ne smiješ da pričaš o tome? Da. I nikad se neće ni saznati i zato sam ponosan. Pa dobro, to je dobro. Nećeš nikad pisati neku knjigu? Ne, o tome ne. Ne. O tome ne, zato što je to dužnost. Prosto postoje stvari o kojima ne treba govoriti u javnosti. Zašto to tako vidiš? Da, sasvim tako. Da se vratimo na... Ja ste najavio ovdje kao vanrednog profesora na FDU. Nisam vanredni profesor, nego predavač. Ne bi bilo dobro da govorim neistinu. Ja ti malo dižem cenu, znaš kao vanredni profesor. Možda kad završim ovaj posao, onda ću biti... Onda tamo. Šta im predaješ?
Im predajem advertising politiku, politiku i umetnost. Pređem iz advertisinga i politike u politiku i umetnost. U svemu je umetnost, znači i u obućarskom poslu je umetnost, ako ga radiš na valjan način, i u politici može da bude. Ne kažem da ja politiku obavljam na umetnički način, ali neki ljudi jesu. Neki ljudi jesu. A kako se studenti ponašaju kad dođeš na... Jel ih ispituješ ili super, samo... Super, super, da, ispitujem, to je odlično. Atmosfera je odlična, malo ih iznenadim i onda uđem odmah u poslu i mi kažu gospodine profesore i ja njima... gospodo studenti, dame i gospodo... Ne, pa nisam. Nisam bio ni u srednjoj školi, ni sada na fakultetu, sasvim normalno. Mnogo te hvale učenici, danas su preko Twittera slali neka pitanja, da li ih sve pamtiš, da li im se javljaš na ulici. Imao sam 3000 đaka u svom životu, 10 godina sam bio prof. Glupo je bilo da ih sve pamtiš. A dosta je teško, znaš, 3000 poređanih ljudi, ali kad ih vidim, prepoznam lica, pamtim lica, nekima imen. Oni su dugo mislili da ti uopšte ne znaš ko je ko, ali tako? Pa si ti morao da im demonstriraš par puta da vrlo dobro zna. Igru si basket s njima, to je istina. Jesam. Isto ni tenis. Si joj kako kucam ja, jesi gledao? Vidio sam, nevjerovatno si zakucao čas. Si iz glave, to kao Jordan, to je... A i Alej Lup ti ide odli. Jesi vidio, da, oni bacaju loptu i ja ostajem dole, znaš, nema... Uhvatio sam ono. Ali primetio sam da si dosta pravio parodije na moju kampanju. Ma ne, činiti se. Šaraj malo. Ma ne. Šaraj malo. Činiti sam, na što tačno misli? No, ono, negde se... Evo, veruj mi, ja te ne bih lagao. Potpuno je... Mu verujete? Kako mi ne verujete? Zar bi vas lagao čovjek s naočarima, šta mi? Ja uradim njivu i sutra vidim spot. Da, ja držim zemlju u ruci i kažem ovo je naša budućnost. Da, ja kažem ovo zemlje će da nas hrani. Velika razlika. Ovo smo da spojimo jednu rečenicu. A ono jagnje što si uzeo u ruku sa onom flekom, ne znam samo što sam. Jagnje ima fleku s leve strane. Samo ja nikad ne znam s koje strane meni... Pa, s tvoje desne, a ja kad te gledam... S moje desne? Da, da. Ali je to kod jagnjeta? Kod jagnjeta je sa jagnjetove leve. Sa leve, vidiš, velike razlike. Velika razlika, ti kažu. Ali... Nije kopija, nije na mene. Bio sam nežan, šta, nije, bio sam baš... I on mi iznenadio kad je rekao... Ti Boris, čovječ. Da, htjeli su da mi podmetnu, ali eto, to je upravo to s čim čovjek mora da se... Da nije bilo moje te nevjerojatne seksualnosti u politici, ja se ne bih izvukao iz te situacije. Pa normalno je. Molim lepo. Imamo još materijala, šta je taj Ivan Ivanović radio. Ja sam malo imao istraživački jedan deo u kome smo skupili neka mitska bića iz istorije Srbije, ako ste raspoloženi da pogledamo. Može? Boris Taur. Zaštitnik devica mladih pastirki i lepog oblačenja. Jedini može da vas proglasi kraljem. Tomu Nikolić u Narodnoj skupštini obišao i predsjednik Srbije Boris Tadić. Niko ne zna šta se događalo iza zatvorenih vrata, ali mi imamo ekskluzivni snimak. Sve televizije su poslale svoje ekipe i mi smo poslali svoju ekipu i ja sam poslao svoju ekipu i sebe samog na ovu konferenciju za štampu. Bio sam tamo i postavio neka vrlo zanimljiva pitanja. Ako se slažete, pogledamo. Može? Ok. Imate li neka pitanja? Ali samo hapšenja. Ups, izvinjam se. Detalje hapšenja vam neću objasniti, o tome će vam govoriti pripadnici Bezbednostno-informativne agencije i službe za otkrivanje ratnih zločina. Gospodine predsjedniče, Ivan Ivanović, Prva srpska televizija. Izvolite. Kažite nam kako ste tražili Mladića? Predsjedniče, recite kako izgleda upad u kuću u kojoj se Mladić krio? Gospodine predsjedniče, kada ćete doći u moju emisiju? Pa dođite, molim vas. Ja vam se zahvaljujem na pažnju. Još jedan užasno važan trenutak i težak. Hapšenje Ratka Mladića. Nama lično si dosta muke zadao taj dan i morali smo menjamo cijelu epizodu. Izvini, molim. Ne, okej. Sreće više nema ko se hapsi, pa mi sad možemo da radimo. Završili smo. Ali, kako si prošao kroz to? Pa neki koji su radili taj posao sa mnom ranije u prošlosti su me dosta onako obmanjivali o tome šta su znali. To baš i nije bilo zakonito, ali to će se jednom ispitati, a kad se to desilo, to je ovako bio jedan običan dan. Rano jutro pozvali su me i rekli su me gotovo. Znao sam da će tako biti.
Znao si, ali... Kad kažem, znao sam da će izgledati tako taj dan. Da će i taj dan doći. Jednom doći. Jedan vrlo težak. Si bio potpuno spreman na tu informaciju? Pa ne, bio sam spreman zbog toga što sam znao da je država uradila sve što je morala da uradi. Težak je to posao bio i za ljude koji su se bavili njime i koji su operativno radili. Ali ima ono, Zorana Đinđića, ako moraš da progutaš žabu, prvo progutaj najveću. Pa onda još jedno, pa drugu, treću, koliko god treba. Šta si... Mnogi pre nas nisu hteli da progutaju te žabe, zato smo mi morali. Kada god jedna generacija ljudi u državi ostavi žabe za gutanje, sledeće, to nije fair. Mi gutamo ono dobro. Pa mi smo se nagutali ti žaba koliko treba. Da. A šta je bilo s tim ljudima koji ti nisu pričali istinu ili su krili od tebe? Pa, ja mislim da je pravda dostižna. Upisao si koji su? Znam ih. Znaš ih, dobro, okej. I znaš dobro ili? Odlično. Odlično. Kako bi ocenio svoje političke supornike? Pa uvažavam ih i nikako ne smem da ih pocenim, a duboko se ne slažem sa većinom njih. Samo politički ili imaš neke zamjerke na inače njihovo ponašanje u javnom životu? Ja ne mogu da razumem da ljudi u politici misle da je sve dozvoljeno reći. Onaj čovjek koji misli da je u politici sve dozvoljeno reći, smatra i da je sve dozvoljeno učiniti. Onaj koji misli da je sve dozvoljeno učiniti, može da učini baš i mnogo teške stvari. Imali smo u istoriji mnogo takvih ljudi i trpimo katastrofalne posljedice zbog tako nečega. Znaš kako je izgledao moj prvi boravak u inostranstvu nakon izbora 2004. godine? To je jako zanimljivo reći, baš kao posljedica tog lošeg činjenja u prošlosti. Ja sam bio u Aspenu, veliki je skup međunarodni privredni, tamo su predsjednik General Motorsa, General Electrica, Walt Disneya, CNN-a, svi američki i svjetski privrednici, neki ljudi iz sveta politike, bezbednosti, vojske i bila ovako jedna skupina ljudi te vrste koji su upravljali praktično svjetskom ekonomijom. Ja sam stajao iza paravana, a voditelj, jedan poznati američki novinar, je rekao, a sada nećete verovati koga imam. Imamo čovjeka koji je predsjednik zemlje koju povezujemo samo za zločinima, ubistvima i ljudskim nesrećama. Ja stojim iza paravana. On mi ne kaže da će me tako najaviti. Tako je počelo. Pa si izašao? Izašao sam i ovi mi ljudi gledaju belo. Očekivali su verovatno nekoga sa nožem u zubima. Da. Ali ja sam onda morao da ih pridobijem. I pridobio sam ih. Danas kada odlazimo... Danas dobijemo međunarodne nagrade. Stvari su se izmenile. Prosto nismo primetili da su se stvari izmenile. I na bolje su se izmenile. Pogledajte i ova atmosfera danas oko izbora. Nema više pretnji onim užasnim stvarima. Sad govorimo o tome kolike su poreze, takse, kako obezbediti radno mesto. Sve delo je mnogo normalnije. Žudeli smo za tim da imamo dosadnu politiku. Postala je malo dosadna, to je dobro. Ali da li je to ljudska priroda, da li čovek kao takav nije u stanju da prepozna boljitak, nego uvek želi više i onda stalno teži ka... Kaže Duško Radović, mi nikad ne primećujemo šta imamo. Ne primećujemo da imamo struju, ali vrlo dobro primetimo kad je nemamo. I mislimo da struja dolazi na šteker. Ne, neko mora da je proizvede. I to je normalno, to je ljudska priroda. I dobra okolnost je da sam studirao psihologiju, pa nešto znam o ljudskoj prirodi, pa se i ne žalim. Jer imam razumevanje za to što ljudi ne primećuju šta imamo. A kaže mi, da li misliš da bilo ko trenutno na političkoj sceni bi mogao da makar jednako dobro obavlja taj posao kao ti i tvoj tim saradnici? Ja tačno znam čoveka koji bi to mogao da uradi. Hoćeš da nam kažeš? Samo neće. Pa hoćeš da nam kažeš? Ne, on ne bi bio zadovoljan kad bi rekao njegov ime. Ali postoji tako? Kako da ne. I to bi obavljao možda čak i bolje od mene, taj posao. Ja to znam da je on izuzetno kvalitetan čovek. Ali ti nisi taj čovek. Ne, ja znam. Ja nisam taj. Pa naravno da ja nisam mislio da sam ja taj... Da, bilo bi nezgodno. Bilo bi jako nezgodno. Ne bismo daleko dogurali, iskreno. Meni bolje da se držim cirkusa ovde ovako. Ali, bi mogo da oceniš moju kampanju? Tvoja kampanja je odlična. Odlična, odlična. Samo šaraj malo. Nije nego, stvarno, crveni lasek. Uzmi i drugi. Pa da, evo, uzit ćemo, ali imamo još malo vremena samo da još jednu nedelju. Šta očekaš, čekaš pobedu? Pa dobro, ne bi se bavio ovim poslom. To je kao neka vrsta sporta. Moraš da pobeđuješ, to je tako. Jel ti sport pomogao da budeš pobednik? Kako da ne. Ali mi je naučio da izgubim. Jel ne možeš da gubiš sigurno? Pa nije, nije pitanje voljenja i nevoljenja. Kako si u porazu? Jesi okej u porazu? Stoički podneseš poraz. Ali bavim se tim poslom i trudim se da ne izgubim. Šta god da radim, igram košarku, vaterpolo, futbal, šah, trudim se da ne izgubim. Dobro, šahu si gubio redovno od Mićunovića, tako?
Da, kad smo posljednji put formirali vladu 2004. onda sam ga, odnosno koaliciju 2004. onda sam ga pobedio, dva puta sam igrao Kraljev Gambit, iznenadio sam ga. Šta si igrao Kraljev? Igrao sam Kraljev Gambit, otvaranje, ne znam. A ti znaš to? Pa dobro, nije, to je dosta neregularno otvaranje imajući u vidu. Aha, dobro, ja nemam pojma, ja se ne otvaram. Nisi bavio šarom? Ja sam užasno zatvoren tip. Da, ne otvaraš se. Znači, kod mene nema, ko je, je li se ne gubiš stalno u stonom tenisu? Od Jove? Pa dobro, izgubim često u stonom tenisu. Jesi imao s Mirkom Cetkovićem nekako? Ne, nikada. Znaš da vam trenirao? Pa on je igrao aktivno stonom tenisu. Da, da, i on je mene zvao na neki dvoboj, ja nešto nisam mogu da... Nisi mogao, nisi htio. Nisam vremena, ne, htio sam, nisam vremena. Kako igraš stoni tenis? Pa igram, čini mi se dobro. Onda ćemo jednom da igram. Pa šta ste svi vlasti nalazili da mene i na stoni tenis? Da bi ja izgubio. Pa da jesprem pobedim tebe, čovječe. Pa kako, ne smiješ to. Dobro, ajde, onda ću te pobedim. Ja sam intolerantan. Onda ću te pobedim, okej. Jesi ti spreman za još iznenađenje ovdje? Kako da ne? Puštaj sam. Jedno muzičko iznenađenje za tebe. Ajde. To su mi rekli, sad će čovjek da dođe specijalno za tebe, legenda Dorćola, Džere Madonovski. O, moj drug. Džeki! Šta da kažem vas kad mi pitao gde sam, s kim sam, kako sam, šta radim? Šta da kažem, šta da slažem se, a da ga ne rasužim, da mu bol ne pričinim? Šta da kažem majci što me nema, da se javim u dom da joj svratim? Šta da kažem, šta da slažem sad, a da je ne rastužim, da joj bol ne pričinim? Nedelja i ciste tu se podsjeća na sreću. Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Nedelja i svi ste tu, a mene slava nema. Daleko negdje sam, na put vas povratka, baš ti se sada sprema. I šta da kažem ocu kad me pita gde sam, s kim sam, kako sam, šta radim? Šta da kažem, šta da slažem sad, a da ga ne rastužim, da mu bol ne pričinim? Šta da kažem majci što me nema, da se javim u dom da ih svratim? I šta da kažem, šta da slažem sad, a da je ne rastužim, da joj bol ne pričinim? I nedelja i ciste tu se podsjeća na sreću. Nedelja, a više vas ja zagrliti neću. Nedelja i svi ste tu, a mene s vama nema. I daleko negdje sam, na put bez povratka, vaš sin se sada sprema. Hvala Bogu. Bane. Bane, donesi na nevoj. Donesi na moj poklon. Džeki, u mraku se ne vidimo. Izvini, Ivane, ja sam prvo, imam velika čast mi da pozdravim predsjednika Tadića i mog Dorćolca, naravno, imam jedan veliki poklon.
Šolaca i naravno fudbalski klub Dorćo. Za koji smo svi mi navijali. Naravno. Moram da te poljubim. Ajde da se ljubimo, ajde. Što kažu ljudi, Ivana, Ivana obožava ovo moj brat, ja veliki prijatelj, donao bi njemu poklon, ali sam šorc, pa a, tako. A dobro, rešit ćemo, nema veze. Dobro. Voliš gdje? Dorćo? Da, da, ima ono nevjerovatno dobru balatu, Sunce ljubavi. Sunce ljubavi, da. Gdje? Šalim se, dobro, ajde, nećemo. Kakav je tvoj odnos prema Dorćo? Stalno si to isticao da si se Dorćela. Koliko Dorćovskog nosiš u sebi? Pa nisam isticao koliko je tako prirodno došlo. Znaš, ono, a to svi Dorćolci imaju, to je meni mama s Dorćola i ja cijel život slušam, da, kako je Dorćolka. Visokog Stevana, to su bile barake nekada. Pa dobro. Ja znam tvoju mamu. Nadam se da ne. Dorćol, Čubura, Dorćol, Beograd. Izvini. Miško mu hvala. Ja sam odrastao tamo. Ja sam rođen u Sarajevu i kao mali sam došao na Dorćol. I pre neki dan je jedan od mojih poznanika, drugara s Dorćola, otišao na onaj svet. I napisao je jedan također Dorćolac tekst u Politici i opisao ga je kao velikog džentlmena, snažnih mišića, dobrog čovjeka. To je Kebe koji je igrao fudbal u Dorćol, kao i njegov brat. Šilja, kao i mnogi drugi veliki futbaleri sa Dorćela, Rade Radisavljević, Vučićević je također jedan od najvećih futbalera sa Dorćela, kasnije igrao za FK Beograd, Partizan i tako dalje. Ali mi smo volili taj klub, navijali smo za njega više nego i za Partizan i za Zvezdu i svi smo se nadali da ćemo jednom i igrati u njemu. Neko je uspio, neko nije. Ja sam čak išao nekoliko treninga, ali nisam nikad mogao da se kvalifikujem za taj klub. Ali sam u Zvezdi igrao u Pionirima. Ali u Dorćolu nisam mogao. Da, čuo sam za to. Inače, mogu te obavestiti da formiraju sportsko društvo u Dorćolu. Imaju fudbalski klub, imaju bokserski klub, Rvačka sekcija kreće i bit će novo sportsko društvo. Skupila se jedna grupa ljudi, intelektualaca, sportista, ljudi iz kraja i napravili su jedno društvo, čak su napravili šoljice za kafu, Dorćol, pasoš, Dorćol i tako dalje. Ja volim taj lokal patriotizam, ali ne volim ovaj regionalni patriotizam koji ugrožava Srbiju. Ali ovaj lokal, Fili patriotizam, on je koristan. To je takmičenje. Čubura, Dorćol, Karaburma, Novi Beograd, Zemun. Koja je najveća konkurencija Dorćolcima u tvoje vreme? Pa Čubura, Čuburci i tako dalje. Ali je rastao i Zemun i Novi Beograd i stvari su se menjale ubrzano. Kasnije Mirijevo, Zvezdara i tako dalje. Mirijevo u Beogradu, jeste? Da, u to vrijeme nije bilo. Znači sam ja spojio Severnu i Južnu kampanju Mirijevo. Stvarno? Tvorio sam most, spojio Severnu i Južnu Mirijevo. A ti si to isto radio, znači. I ti si kao radio? I ovi, ne, ja nisam, nego kao onaj most tamo, dva sela što je spojeno. Pa šta ti, on ima, koliko ima, 7 metara? Pa tako, ali to, će se graditi prilazni putevi. Da, ali ja sam iz petašnje kuće iskopao rupu, nisam pravio most. Znači. O, to nisam pravio. Pa, normalno, stara. Pratit ću ti ja. Normalno, stara. Kaži mi, koliko uspeš da vidiš svoju porodicu? Koliko je taj život istrpeo? Znaš, dosta je ovo zahtevan posao. Objektivno je zahtevan. Dosta vremena se troši na putovanjima. Tako, mnogo se putuje. Bilo je jedne godine, sam imao 52 međunarodne posete. Pitam ove moje kolege koji konkurišu sad za ovaj posao, da li znaju šta ih čeka ako pobede. Ne znaju, još nisu imali prilike da urone u tu vodu. Da. A kaži mi, kad bi sad mogao da se vratiš nazad, da li bi opet ušao u trku za predsjednika ili možda ne? Da zanemarimo sada tvoje osjećanja, da ti sad možda misliš da si uradio gomilu dobrih stvari, šta ja znam i da je to imalo svrhu. Znači, ne znaš kakav će put da bude. Mislim da bih ponovo. Ali kad kažem mislim da bih ponovo, znači da imam knedlu u grlu. Ima nekih procenata tu? Ne, imam jednu knedlu u grlu, ali o tom kada završim ovaj posao. Verujem da ću još da ga nastavim nekoliko godina posle ovih izbora, ali kada završim, onda ću pokušati da objasnim
jednom delu srpske inteligencije šta mislim o njihovom poimanju politike. Jesi imao sukup sa srpskom inteligencijom, pojmem? Pa dobro, moji roditelji su intelektualci, ja sam veliki broj ljudi koji su i u svijetu politike i u filozofiji, društvenoj teoriji, poznavao još od detinjstva. Ono što je neobično da ljudi, tumačeći politiku iz vana, prosto ne ulažu napor da razumeju u operativnom smislu kakav je to posao. To isto kao, mogu da zamislim, razgovaram često sa Pižonom, sa Radomirom Antićem, sa futbalerima, sa trenerima, sa Duletom Vujoševićem, Duletom Ivkovićem, Žarkom Obradovićem. Jednako tako ljudi ne razumeju šta je košarka, šta je futbal, a tumače ga gledajući stvari sa televizije. I to je normalno, to je normalno. Moj otac, koji je veliki sportski fan, iako je filozof po obrazovanju i po profesiji, on misli da je trojku jako lako postići. Ja ga pitam, jesi ikad otišao na 6, 25, 75, 75, da vidiš kako je teško dobaciti loptu. Ali ne, on vidi televiziju i vidi da je to baš ovoliki prostor. Tako da, i u politici se vidi kao da je to ovoliki prostor. Zašto ne uradiš to? Kako? Zašto ne obezbediš poslove? Zašto ne rešiš problem Kosova? Zašto ne rešiš problem organizovanog kriminala? Zašto ne izgradiš puteve? Zašto se ne izboriš s korupcijom? To je tako. Pa ne, ali stvarno zašto? Pa zato što nam je, imamo sistemsku grešku u našem sveukupnom ponašanju. Našem... Da li misliš da, da li stvarno veruješ da možeš da promeniš tu sistemsku grešku? Pa jedino u politici mala promjena daje velike dobre posljedice. Velike rezultate. Znači što u politici možeš da završiš put koji niko nije završio, izgradiš most koji niko nije, uspostaviš mir, zaštitiš ljudima živote ili utičeš da neko proizvede akciju, odbranbenu akciju, pa se zaustavi ono nasilje na Kosovo i Metohiji. Spasiš nešto. U politici možeš mnogo toga da uradiš. A opet, u politici je toliko neispunjeno more očekivanja da šta god da uradiš, deluje kao da ništa nisi uradio. I to je prokletstvo ovog posla. Kako je reagovao Čika Ljuba kad si postao predsjednik? Moj tata. Dosta je bio zabrinut. Sve vreme je zabrinut. Svake godine, svakoga dana. Za tebi ili za državu, za koga? Pa za mene je zabrinut. Za državu, mislim da je zadovoljan načinima koji obavlja moj posao. Ali je veoma zabrinut. Stvarno, plaši se i to mi je također jedna od briga. I deca su mi zabrinuta i oni imaju svoj problem. Oni odrastaju pored mene. Velika očekivanja se ispred njih postavljaju. Jesi ti plašiš nekada? Pa moja zabrinutost je pre svega vezana za nasilje i nasilni karakter društva i regiona u kojem živimo. To je Zapadni Balkan, on je ispunjen s nasiljem, ratovima i to je dominantan razlog zašto sam ja i ušao u politiku. Prosto mislim da je najvažnija stvar uspostaviti mir. A za mir moraš se boriš. To deluje kao da je mir... Paradoks. Ne, deluje kao da je mir data stvar, kao da je on tu i da će biti tu. A nas iskustvo uči da rat lako dođe. I zato moramo se izborimo za mir i moramo da ga utemeljimo, učvrstimo, da ga zacementiramo, da postavimo betonsko gvožđe u taj spomenik mira. Kako podnosi život sa obezbeđenjem? To je najteže. To su dobri momci, to su sjajni momci koji rade svoj posao, ali ja nisam čuo bat svojih koraka... Dugo? 9 godina. Nisam vozio automobil sam skoro 9 godina. Nisam otišao sam s gradom. Nekada mi se čini da živim u drugom gradu, jer ja sam Beograđanin. Ja sam hodao ovim ulicama i kada prođem i vidim neke nove radnje, one su se prosto desile među vremenu. Ja to nisam video. Izmenio se grad. Ne u onom smislu izgradila se nova infrastruktura, zgrade, mostovi. To vidim i na tome radim. Kao i u Srbiji. Pa ne samo da me dovedu, nego donosimo zajedničke odluke šta će se graditi, šta neće zbog makroekonomskih okolnosti. Ali kada vidim da se nešto drugo desilo u gradu, da se napravio neki mali trgić, da se izmenila neka mikrolokacija, jer ja znam koliko je meni bilo bitno na Dorćolu kad se nešto desi, izgradi se školsko dvorište, na primjer, ili se otvori jedan kafić, kao arkade u kojoj smo mišli, to se izmeni se okolnost u čitavom kraju, života. Tako da, prijatno se iznenadim kad vidim da se Beograd menja, da je jedan dinamičan grad. Mi nismo svjesni koliko živimo u jednoj zemlji koja je toliko dinamična, toliko ima nečega sjajnog u sebi, neverovatnih potencijala. Koliko je Beograd u stvari najbolji proizvod srpskog naroda? Pa kada vidim da neki ljudi prave animozitet između Beograda i unutrašnjosti, znam kolika je to greška i kolika je to opasnost. Sva ona negativna energija koja je nekad u bivšoj Jugoslaviji slivana u Beograd, sad se ovdje koncentrisala u Srbiji. To su loše stvari. Ne treba se igrati ljudskim emocijama i opasnim antagonizacijama u društvu, sukobima, konfliktima.
a treba učiniti sve da iskoristimo naše prednosti. Od Beča do Istanbula nema zanimljivije grada od Beograda. To svi kažu. To je grad najveće vibracije. To je Srbija u stvari. Ja to isto mislim. Došlo do samo kraja. Ja imam onako jednu dužnost da ti poželim fair borbu. Koliko je to moguće u tim vašim... Pa jeste moguće. Više je fair nego što je bilo. Više je fair nego što je bilo. Jako neki kukaju, ali fair. Ja ti želim fair borbu kao i svim ostalim kandidatima, da to sve prođe kako treba. Tvoj posao je da budeš objektivan. Shvatio sam da više ne treba pravim aluzije na tvoju kampanju. Okej, okej. Evo, ja ti dozvoljavam. Evo, molim te, slobodno. Kao sad na kraju, znaš. Jer ja neke poklone za tebe, znaš. Na moju možeš. Ja mislim da će ovi moji drugi konkurenti više da se ljute. Tako da, evo, ja preuzijem na sebe, to je moja uloga. Hvala ti do neba. Ja ću ti poklonim jednu zastavicu napred malim korakom Ivan Ivanović. I majicu. Pa ti si sve uradio da postaneš predsjednik. Pa sve sam uradio. A ti misliš da je to tako lako? Ko je? Napraviš majicu, zastavice i... Pa ja to znam da uradim, šta? I onda mašeš... Ne mašem ja, oni mašu. Pa znam. Uzmeš pogaču, prekrasiš se tri puta, pomiluješ devojku i... Taj deo mi najbolji ide. I ideš dalje, je tako. Ali sad već sada vidim. Ne, imam jedan ozbiljan poklon. Imam jedan ozbiljan poklon. To je za mene? Da, ne moramo kažemo šta je, ko je, ništa, nije bitno. Čekaj, ali ja možem da prijavim? Imaš malu postatu pozadnje. Prijavi, evo se. Sad ne moram, vidim. Sad ne moram, da. Imaš pozadnje ugraviranu malu posvetu da se sećaš, evo, ove večeri. Time Force? Da. To je kao Nadala? Da. E, ja ne moram da prijavim više poklone. Sad sam se setio, inače, dok sam obavljao dužnost predsjednika, 50 evra prijava. Ili ovo više od 50 evra? Pa više. Pa mislim, glupo je sa seljački ti govorim. Ali ja ovo sada kažem da me ova antikorupcijska komisija ne bi kasnije vijala za ovaj sat. Da odmah razli s nima zbog čega. Dakle, mogu i da ga nosim. Pa, volao bih eto nekada. Kako uzmeš pogaču i sto pomaziš devojku da bude sat na satarovci. Ako ne, onda nekom drugom prilikom. Okej? To je to. Hvala ti zaista još jednom. Hvala ti puno što si bio moj gost večeras. Nadam se, ako postaneš predsjednik, da ćemo se vidjeti. A ako ti pobediš na izborima? Pa, ja ću doći kod tebe u emisiju. To je okej. Lako noć, prijatno. Hvala.